Zato te i pitam. Dobro, provodimo divno, divno nam je. Eto, šta drugo da kažem. Srećni smo, lepo nam je, zaljubljeni smo i to je najlepši su ovi početci što se kaže. Jel uspevaš sad kada je sve krenulo ponovo da radi i da nastupaš, sad radiš punom parom, kako uspevaš sad da uskladiš svoje privatne obaveze i novu ljubav, da otputuješ kod njega, da boraviš neko vreme pa da se vratiš? Jel otkazuješ nastupe, pomeraš nastupe? Moram da priznam da jesam, pomerila sam dosta nastupa u prethodnom mesecu da bih mogla da ostanem tamo malo duže, ali evo sad sam tu, sad ću raditi pa ću se snalaziti nekako sve za ljubav.